Mali spasovdan je nastavak praznovanja Vaznesenja Gospodnjeg koji čuva uspomenu na dan kada se Gospod Isus Hristos na 40. dan posle Vaskrsenja poslednji put javio 12 apostola, a potom vaznao na nebo i seo sa desne strane Boga. Mali spasovdan posebno proslavljaju meštani Male Drenove. Evo danas na ovaj sveti dan smo se okupili u mesnoj zajednici Mala Drenova, danas je naša bogomolja. Povodom toga u našem domu, u crkvenom domu, prilogom meštana Male Drenove izdvojena su sredstva i urađene su ikone koje su danas osveštene uz prisustvo namesnika iz Trstenika i našeg parohijana Milana. Posle toga je organizovali smo i svečani ručak u našoj sali gde će da budu svi koji su u mogućnosti meštani Male Drenove da dođu i da zajedno proslavimo ovaj današnji dan. Pomaže Bog, braćo i sestre. Evo danas ovde u parohiji Milutovačkoj, namestništvu Trsteničkom, u mestu Mala Drenova, okupili smo se liturgijski da ove dane koje od Vaznesenja do Trojice slavimo, dakle, onih 10 dana koje je Gospod naš svojim učenicima govorio da ostanu u Jerusalimu i da će na dan duhova, silaska Svetog Duha na apostole, svi dobiti duha tešitelja u što se je naravno i ispunilo i to je, svi znamo da je to rođendan naše crkve, veliki praznik, dakle, praznik Svete Trojice. I u tim danima, eto, i ovde verni narod Male Drenove oko svoje svetinje se okuplja na današnji dan i jedan i od razloga jeste divno oslikana sala crkvena gde se oni okupljaju oko trpeze ljubavi, jer jedino što svi to dobro znamo, ostaje, jeste ljubav. Ljubav je nepobediva i ko mir gradi, gradi i mir i ljubav. Dakle, to je jedino ono što, kažem, ostaje, to je i Gospod rekao, da takvi budemo, da budemo mirotvorci, da u ovim vremenima koji su uvek teški bili i biće i narod naš kada je god Bogu vapio nikada nije se plašio. Zato je poruka, dakle, sa ovog mesta da ištite i dobit ćete, što je i u današnjem Svetom Evanđelju pročitano na Svetoj liturgiji. Oni kao hrabri meštani ovog divnog mesta Male Drenove su prosto ljudi velike ljubavi za pre svega svoje mesto, svoju crkvu i to se vidi naravno čim se kroči u ovo svetilište od kapije, porte, samog hrama koji je dosta davno oslikan i to govori, u stvari, poruka njihove ogromne ljubavi. Neka ih Gospod čuva, neka Gospod blagoslovi ovo mesto i da se prosto radujemo i da se ugledamo na ovako trudoljubive ljude kao što su oni u malom mestu Male Drenove.